Mire Lazarov. 10% talent. 20% naporna rabota. I 70% voda. Pelistarka. 100% život. Bila je teška utakmica kao što i protiv Njemačke, zato što neki ljudi koji gledaju vani, ja mislim da jednu Njemačku, jednu Sloveniju bez puno zvučnih imena mislili su da su outsideri, ne znam ni ja. A ove dve ekipe pokazali su na ovom šampionatu da ako bi ušli među četiri, i Njemačka i Slovenija, ili Slovenija ako bi išla u final možda bi i zaslužila, zato što stvarno igraju jedan dobar rukomet i stvarno mi se sviđa ova ekipa. Imaju par igrača iskusnije kao Škov, Zorman, napadu koji sređuje ove ostale klince i stvarno su nas namučili. Ovaj rezultat, ne znam koliko, 5-6, koliko bio na kraju, to je, ja mislim da nije realno, jer ipak igrali su možda je najbolji rukomet na ovom prvenstvu, najbrži, najlepši.